Tari Simov i Nenadu Aleksiću Ša nikako ne ide da pronađu zajednički jezik. Posvađali su se nakon njegovog povratka u realitija, sada su se umešali i ostali zadrugari koji su stali na stranu repera. Ja dođem da je poljubim, ona sklanja glavu, kao zbog šminki. Nisam ti jednu ružnu reč rekao, stavi me, viko je Ša. Stvarno si zaslužila kritike Tara, poručio je Mić. Dobro, više nam ne ide i to je to, ne mogu da te slušam više, bila je kratka Tara. Jako je pre samo nekoliko minuta raskinula sa Nenadom Aleksićem Ša, Tara Simov se predomislila pa su se uvukla ispod pokrivača i pokušavala da mu se dodvori, ali ju je on ignorisao. Tara, ti se njemu smeješ u facu, sprdaš se sama sa sobom. Znaš kad bi ti ja dozvolio da me zagliš posle svega danas, prebacivo je Đedović. Tara je bila sve navalentnija, dok Ša nije ustao i napustio krevet. Simova je inače mislila da je Ivana Aleksić poslala poruku u reality preko pevača Marka Bulata koji je bio pevač gost.